Drago mi je što si ti obnovio na ovom kanalu ovu neku formu razgovora, jer nevezano za gaming koji radiš, mislim da i ovo, pošto sam ispratio sam inače na tvom kanalu što si radio, bio ti je jako zanimljiv onaj intervju sa hakerom. Aha, gledao si to. Jesam, Šta jesam, misliš odličan. ti? Šta misliš o hakeru? Pa ne znam šta da ti kažem. Malo ja mislim, ne znam sad šta da kažem, a da mi čovjek ne hakuje sve živo, ono. Ali mislim da je lepu priču izneo i mislim da mnogo, mnogo prati dešavanje, da se stvarno razume u to, razume se u dokumente, u projekte, u sve živo i svaka čast na znanju. E sad, što se tiče njegovog ličnog iskustva u tome, da li je on to prenapumpao malo ili nije, to nek ostavimo gledaocima da procene, ali definitivno jako zanimljiva priča. Definitivno, da, jedno od gledanijih intervjua, ja sam onako napravio povratak ove emisije sa tim intervjuom i ljudi su baš dobro odreagovali, ti klipovi se i gledaju. I ja svaki dan recimo dobijem 3-4 poruke, e, jel možeš da me spojiš sa hakerom, želim da pratim ženu, želim da ovo, želim da ono, Pa komšija me ništa, želi da... jedino da osnuje neku agenciju, neku, gde ono, preko ne znam, Tora uđete, ono, daš im adresu i onda ono skriveno angažuješ ga, ne znam. Da li misliš da bi te usluge bile popularne kod nas, jer ljudi onako baš vole malo da zavirkuju tuđi život? E, bile bi prepopularne s time što, ja se naravno ne razumem u hakovanje, ovo pričam kao totalni, totalni like, ali i to hakovanje nije baš tako kao što ljudi razmišljaju, ono, daš čoveku Facebook i on na instant ti uđe u njega, hakuje, nego najčešće ono osoba se uhvati za neku aplikaciju, igricu, ostavi šifru negde, uđe, lupam, hoće da se uloguje u neki sajt, pa onda ostavi, pa je šifra ista. Znaš, oni najčešće na fore, na neki phishing, na nešto, hvataju te ono stvari i tako funkcionišu. Nije to baš ono instant, zahteva dosta rada, dosta znanja i ne zagarantuje uspeh ono da je toliko lako. Svi živi bi hakovali jedni drugima društvene mreže i ono prodavali podatke ili šta već. Tako da nije ni to baš i pitanje, i kad bi neko stvarno radio kod nas takvu uslugu, tog tipa, sa tim sposobnostima, pitanje koliko bi ta usluga koštala, jer ja ne znam šta, neko verovatno očekuje za 100-200 evra da prati svoju ženu ili šta veća. Te usluge koštaju i te kako. Ali suština cele priče, koliko sam ja skapirao, a nisam upućen, jeste da ljudi sami sebi, ono, najčešće recimo kad nekog prate na telefonu, to je bilo, evo bio skoro slučaj ove Ljupke Stević koja je pratila svog ljubavnika. Ona ga je pratila tako što mu je sama na njegovom telefonu instalirala softver za praćenje. Ali zar nije ubacila onaj uređaj u automobil? Ja sam tako razumeo. E, Znači imaš te da. uređaje, sit, to su mali kao USB oni ključevi. Da. I to ubaciš negde u sedište, zaštekaš ga i bukvalno može se prati automobil, može se gleda brzina kojom se kreće i sve. Jest. Ali valjda mu je instalirala i neku Prisluškivač. aplikaciju. E, ali instalirala mu valjda i aplikaciju, jer ti imaš valjda aplikaciju. Neko uzme sa čačka tvoj telefon i da ne vidi, instalira aplikaciju. Pošto, znaš te stvari, ovi moderni telefoni kad imaš po 100 GB memorije, ti ne vidiš šta sve imaš. Aplikaciju koja ti je maskirana kao nešto 50-o, a koja u stvari tebe prati. Ali opet to zahteva fizički kontakt sa telefonom, da ja držim telefon u Jasno, ruci, jasno. nekog To koga možda ti gledam. uradi neko kome veruješ. Ne, baš tako, baš tako. A sad, generalno, uglavnom, ljudi bivaju hakovani tako što im neko ugradi softver ili tako što budu ono naivni, totalni debili, ono, ne znam, odu na porno sajt i porno sajt kaže ukucajte podatke za besplatnu pretplatu, oni ubace. Tako pomoću neke gluposti ljude hakuju. Najčešće to nije ono hollywoodski onako da nešto upadaju u sistem i to, jer je to dosta teško, to su sve zaštićene mreže, ono, ne vredi Facebook valjda milijarde i milijarde dolara kao kompanija da prihoduje godišnje, a da im je toliko slaba zaštita da svako možda im provali u sistem. Jasno, definitivno tu ima dosta iza scene, Da.